poslodavac mi je rekao, svakako sam trebala da krenem na praksu, završila sam srednju školu i on mi je predložio da se prijavim na ovaj konkurs i tako sam i pristala. Ovo je jedna dobra prilika da mladi ljudi steknu znanja, veštine, kompetencije na konkretnim poslovima kod privatnih poslodavaca. Pa uglavnom je sve uzajamno, uče od mene, nadam se, ali njihov trud je jako bitan i njihovo zalaganje za to što žele da nauče. Za sad sam jako zadovoljna, stvarno. I omogućavam im da posle tih 9 mjeseci angažovanja, da u zavisnosti od toga kako se budu pokazali i budu bili zainteresovani, ostanu u radnom odnosu kod tih privatnih poslodavaca kod kojih su angažovani.